ترجع. Prepočeo. Pa došao sam da se bije, da dokažemo ko je najjači. I ko je najjači? Pa mi iz nas. A oni kažu da su oni. Kazali smo prvo da su prece šta je bilo. Ispred kafane ovde kad su bežali. Nas 30-200. Stvarno? Da. Ne treba više. A nisi popio ništa? Pio sam celu noć, sam trezao sam. A? Dulio je malo pravo. Malo. Pravo? Da. Šit i tako da. A si se tu kao? Dobro. Sto! Dedovina nam je preko, jesu. Gajio me deda za to da žuje što je redno. Da bi ne bilo po imenu. I kako bi bilo koji si vadio na to šta ne? Oni po imenu uvijek ako hoću, jesu sam radio, ja ne obraćam pažnje, ja ih razmišljam. Dosta! Ja ću reći, pajte. Šta radiš ovdje? Došao da gledam utakmicu. Samo to. Pa dobro, malo na ono nacionalistički ispadi, tako to, razumeš? Za Dražu, za Vojvodu od Vuka i tako, razumeš? Oni su za Tuđmana. Ma jebo ih Tuđman, bre. Kako nas Tuđman? Hrvatska bi nikad imala svoju državu, neće imati ni sada. Kažu da imaju. Ko? Oni. Pa da se mi ne probudimo. Reci mi, kako očekuješ danas da će biti? Šta će biti? Pa, bit će krvavo. Jel? Da. Ćemo ono i ovako i onako. Sada ćemo gledati. Ti si ovdje.